sve povukao. Želimo drugu lokomotivu. U protivnom ćemo večeras da ti pravimo probleme na brdu. Cele noći, brzo vozi ti, ali ćeš zato na brdu zastati. Vi ćete zastati, zagrmeo je Persi. Samo polako, smejali su se vagoni. Persi je odlučio da nastavi dalje. Ajde, Persi, viknuo je vozač kad su počeli da se penju na brdo. Vagoni su i dalje zbijali šale. Spor si, nemaš snage, ostaćeš ovdje i večeras i sutra. Tišina, rekao je ljutito Persi. Tada je došlo do nevolje. Pukla je spojnica. Iznenađenje, uhvati nas ako možeš. Smejali su se vagoni. O ne, uzviknuo je Persi. Persi je vozač je skretničaru objasnio situaciju, a poslovođa dvorišta debelom kontroloru. Krenuli su ka velikom brdu. Ono će da ih uspori, ali bi moglo i da ih vrati nazad pravo u selo, rekao je poslovođa. Onda ćemo jednostavno morati da ih zaustavimo, zar ne? Rekao je debeli kontrolor. Počeli su da se trkaju. Kad su stigli na brdo, prestigli su vagone. Debeli kontrolor i Berti su se zaustavili i čekali ih pri vrhu. Brdo je dosta usporilo vagone. Zatim je radnik iza vagona postavio drvene blokove da ne bi mogli da se vrate unazad. Vagoni su sada bili učvršćeni. Tada je stigao i Persi. Šta kažeš na ovo? Šalio se Berti. Trkanje je uvek uzbudljivo. Ovo je bilo pravo iznenađenje, rekao je Persi. Bio si u pravu. Korisnu lokomotivu iznenađenje nikad ne sme da iznenadi.